Ne znam koliko će da se vidi, snimam telefonom. 300 metara levo od mete gore na vrhu ima dve crvene siluete. Jedna je silueta svinje, druga lisice. Sad ću ja to probam sa Mosinom da puknem, ne znam da li će i zvuk da se čuje ako pogodim. A mogu da probam. Naravno da je pogodak, samo ne znam da li se čulo. Ovo je odlična puška, čekamo da je pohvala.